dolazak moštiju, dela moštiju, čestica moštiju Svete Petke, velike svetiteljke Božje ugodnice. Posle dočeka svečanog mošti će biti unete u crkvu, položene na jedan sto, svečano ukrašen, i onda ćemo služiti i sveštenici akatist Svetoj Petki. Posle završetka akatista bit će celivanje, slobodno moći će svi vernici da pristupe u redu, da se prekrste, da se poklone, i moće da celivaju čestice mošti koje su u jednom ovako kovčežiću, i tu će svako moći da prinese svoje molitve, da iskreno izmoli od Boga blagoslov i utehu ako ima neku potrebu, a i da zahvali Bogu što su eto se udostojili ljudi da i da mošti Svete Petke pohode Pirot. Biće crkva do kasno otvorena, zavisi ako bude toliko ljudi, ona će biti otvorena i do kasno noći. A sutra dan ujutru služit će se liturgija i mošti će biti do sutra, negde do možda 15 časova u Pirotu.